Još jednom po ko zna koji put da pokažem u kakvom korovu živim ovde. Neću da plašim nikoga, ali ovde u ovom korovu ima svega i svačega, da znate. Ja video svojim očima. Kroz pustinju i prašumu. Kako beše Henrik Sienkiewicz. Ovo su tragovi nasilja. Evo, pogledajte, nečija noga je ovde prošla. Gledajte koliko je duboko, to je do kukova skoro. Eno, jedan od hrabrih. Sve je manje šetača ovde. Odnosno koji put. Srbija vode, koridori, grad Pirot u pomoć. A eno tamo, pokraj Bistrice, Košan malo onaj kej. A ovde, gospodo, šta ćemo ovde? Kako beše ono, što bliže zori, to gosti gori. Evo gledajte, sad smo tu blizu civilizacije. Ovde je naselje. Pogledajte koliki je korov. Evo gledajte. Čovjek mi reče malo pre da riba ne radi. Evo, ovo dete je pošlo u nepoznato. Ne, dole, gde ćeš dole? Dobro, pas je tu. Ajde, dovoljno. Ako mislite da treba, dođite da kosite. Ako ne, ne daj Bože da neko odgovara zbog ovoga.